U novu godinu smo ušli sa starim problemima i brigama. Zapošljavanje broj 1. Stopa nezaposlenosti u Srbiji nikad veća, a poslu se nada preko 800.000 građana. Posao nađe svaki deseti građanin, svaki treći ostaje bez posla. Vlada ne ostvaruje zacrtane planove. U stvari, vlada je zacrtala novi plan. Nema zapošljavanja u javnim preduzećima do kraja 2015. Osim u iznimnim i specijalnim slučajevima, o kojima opet odlučuju komisije. Njihove razume se. O zapošljavanju kao pojmu više ne treba uopšte razmišljati. Zapošljavanje je postalo lutrija, a zna se kako se na lutriji dobija i koji broj spada u dobitnike. Investicije. Bilo ih je, kažu, u prošloj, a bit će ih, obećavaju, i u ovoj godini. Verujemo da će tako biti. Sitne investicije o kojima se govori gromoglasno u stvari ništa građanima, posebno nezaposlenim građanima, ne znače. Nekoliko stotina uposlenih kap u moru. Hiljade i hiljade uposlenih bi trebalo da bude da bi Srbija progledala, makar na jedno oko. Dakle, trebaju nam krupne investicije. Najkrupnije ako je ikako moguće. Evropska unija više nije san. Postala je java otvaranjem predpristupnih pregovora krajem ovog meseca. Posle ćemo razgovarati godinama, a onda eto nas u Evropskoj uniji. Samo da do tada ona negde ne ode i ostavi nas na cedilu. Borba protiv kriminala. Žestoka u prošloj, a bit će i u ovoj, kažu borci. Ukrstili koplja sa kriminalcima, pršti na sve strane. Jedno za drugim bezbroj hapšenja. Narod se raduje. A ako im je kad su kriminalci? Jedva čeka da uključi televizor ili kupi novine kako bi saznao ko je sledeći na redu. Mediji doduše ne pišu kada većina njih bude puštena iz pritvora. I dobro je što ne pišu. Razočarao bi se narod. A što da sekiramo građane? Neka žive u iluziji da se nešto događa. Izbori. Nepresušna tema. O izborima može da se govori uvek, svuda i na svakom mestu i iz različitih uglova. 1. januar osvanuo je sa pričom o izborima. Vučića ne zanimaju, Dačića, koji se svakodnevno druži s Vučićem, također ne zanimaju i smatra da je bolje da se radi nego da se vazda bira. Predsedniku Nikoliću se naprasno probudilo interesovanje za izbore, ne znam zašto. A ministarka Zorana Mihajlović i predsednik Skupštine Nebojša Stefanović imaju domaći zadatak da barem jednom dnevno pomenu izbore. Ja lično ne volim izbore, jer novinari tada mnogo rade i mnogo rade besmislene stvari, a posle izbora mogu da nagrabusaju, jer su uglavnom oni krivi za sve što ne valja. Da ne govorimo o tome da je svaki sledeći ko dođe na vlast gori ili bolji od prethodnog, neću da vam kažem. Pa mislite i vi malo, ne može sve servirano na tacni. U Nišu nam godina prođe u velikom događaju, u obeležavanju 1700. Godina Milanskog edikta. Kako šta smo radili? Pa sve što smo radili bilo je u znaku Milanskog edikta. A vaš je problem ako ništa niste radili. To znači da niste dali nikakav doprinos obeležavanju ovog značajnog datuma. A to je sramota za grad i za vas, i Konstantina bi bilo sramota da je živ. On bi se isto, verujem, mnogo radovao da je mogao da nas gleda ove godine šta smo sve uradili za njega. I bio bi ponosan što se rodio baš ovde i što smo mu baš mi potomci. Sve ostalo nam je uglavnom dolazilo i odlazilo. Brojni ambasadori i predstavnici brojnih zemalja koji su sa našim zvaničnicima potpisali brojna pisma o namerama. A ta pisma su mnogo važna i ozbiljna stvar. Ona znače da oni, stranci, nameravaju da jednoga dana ulažu kod nas. Zamislite samo kako će se vaši unuci i praunuci radovati kada oni stignu. A svi mi živimo zbog naše dece, jel tako? Brojne ulice smo izgradili u Nišu, neke i po tri puta kako bi mogla po tri funkcionera da ih obiđu i slikaju se, za svakog po jedan sloj asfalta. I bolje je tako, duže će nam trajati, a i o svakoj smo građane obavestili. Nismo mi kao tamo neki gradovi po Srbiji, asfaltiraju i ćute, niko ne zna šta rade, kao da je asfaltiranje normalan posao pa ne treba da obaveste medije o tome, pojma oni nemaju. Istakli smo se prošle godine i kao grad u kojem nije bilo stranačkog zapošljavanja. Sve je bilo pravedno i po konkursu. I svako ko je hteo mogao je da konkuriše. I konkurisao je. Specijalna komisija je pravila izbor najboljeg i najbolji su bivali direktori. Ništa nije prepuštano haosu i slučaju. Evo, na primjer, izbor direktora Narodnog pozorišta. Hteli su neki tu nešto da muvaju, da koče, da podmeću, ali nije prošlo. Ivan Vuković je bio i ostao direktor. Za vijek i vjekov.
Sve ostalo u čemu smo se isticali nije za priču, više je za tračarenje, a mi ovde u Nišu to ne volimo. Ne volimo, brate, tračeve i poluistine, nikako ih ne volimo. Posebno ne volimo, mislim na novinare, da o tome pišemo pa taman i da ima malo istine. Dok sve ne proverimo, ne utvrdimo činjenice, ne dokažemo, jok, nema pisanja. Ne želimo mi da zbunjujemo našu javnost pa da ljudi pomisle kako nemamo veze s novinarstvom. Taman posla da nemamo veze. Pa upravo one su nam i poslužile da se zovemo novinari. Branislav Nušić je bio književnik, ali i novinar. Mnogi su ga kritičari karakterisali kao lakog pisca. Možda jeste takav bio jer je pisao za narod, ali svaka mu se kozerija zadržala do dana današnjeg. Uočavao je sitnice, a sitnice su bile slika države o kojoj je pisao. O zabrani ispijanja kafe na radnom mestu, recimo. Vi znate svi već taj lepi srpski narodni običaj da se u državnim nadleštvima po ceo dan pije kafa i puši turski. Bilo ih je ministara ili načelnika, onih što su se na zapadu navikli na melanž, koji su pokušavali da vojuju protiv ovog narodnog običaja, ali nisu uspeli. Čim su zabranili kafu, osjetili su ogroman zastoj u radu. Prosto se zaustavi ceo državni točak. Badava stroge naredbe, badava inspekcije, badava što stariji grune iznenada u kancelariju mlađeg da vidi da li radi. Svi rade, a državni točak opet stoji. Ta kancelarijska kafa tako je važan pokretač našega državnog života da mene neće iznenaditi ako se pri prvoj reviziji Ustava kafi naročitom odredbom zagarantuje opstanak u državnim nadleštvima. Jel vi mislite da je Nušić bio laki pisac?